Voditeljka Ivana Šopić najavila je za drugarima prvi videoklip na kom su imali priliku da vide kako je Anđela Đuričić prišla Zvezdanu Slavniću, koji se žalio da mu je loše. Anđela je dobila reč. Rekao mi je da ima bolove oko srca. Govorila sam mu da se ne nervira. Desilo mu se to da mu je ponovo preskakalo srce. Dok sam pošla do WC-a i dok sam se vratila, dogodilo se novi njihov razgovor. Nije problem njihov razgovor, nego to što ona njega isprovocira, rekla je Anđela. Čista ljubomora, rekla je Ana. Sve u životu ima granice. Ovog trenutka prelazi granice. Da Bog da mi se vratilo sve što mislim. Od sinoć mi je sve jasno, ja foliram ovo sada stanje, a ja ću se potruditi da što više vitlam ovdje po dvorištu. Nisam želeo da ulazim u to kako mi je u prethodnih 10 dana. Nije mi dobro, trenirat ću što više, nervirat ću se što više. Ja sam jučer pokušao, kao ponizan, da je pitam nešto. Nije bila ljubomorna, došlo mi je, ustao sam, spakovao sam se i došao sam da ponizno zamolim da se stane i da mi nije dobro. Na šta se našlo dalje da se nastavlja rasprava naša, rekao je Zvezdan. Brani svoju devojku, mene ostavi na miru. Ja sad razmišljam o njegovoj mami, njegovoj ćerki i šta će biti ako mu se nešto desi. Ja sad opet sebe krivi. Zaplakala je Ana. Meni je ponizno da joj priđem i da posle onih izgovorenih reči, ako niko ne zna moje stanje. Moj doktor je rekao, da li si ti normalan? Ne mogu da verujem da ja tražim da se spusti lopta, a da se o meni priča da sam klošar. Rekao je Slavnić. Pričat ću sa Zoricom, pa neka gledaoci čuju. Njemu niko ništa u lice ne govori, rekla je Ćurčićeva.